A da li je bojler najveći potrošač struje? Šta vuče više električne energije, rerna, bojler ili zimi TA peć kada je uključujemo samo noću? Koliko nam klima uređaj utiče na visinu računa? Na sva ova pitanja odgovore ima Tomislav Micić, električar, hausmajstor. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Odmah na početku da vas pitam, koji uređaj je najveći potrošač u domaćinstvu? Pa najveći električni potrošači u domaćinstvu su grejanja. Domaćinstva koje imaju grejanje na struju. To je pod jedan. A dakle, tu su te peći i to je jako mnogo ima ovih kotlova na struju. Oni su mnogo troši struje zaista. A tek u drugom planu nekako je verovatno bojler. Jer bojler je 2 kW, eto, on je dosta veliki potrošač, međutim, ne mora bojler da bude veliki potrošač, nego zavisi od toga koliko tople vode se troši. Neki ukućani imaju običaj da se dva puta u toku dana tuširaju i prilično se zadrže u kupatilu, tako da taj bojler mnogo troši. E sad, dakle, ne troši bojler toliko struju, jer on ima svoju izolaciju i on ugreje vodu i on čuva. Isključi se i on čuva tu toplotu, ali ako se voda mnogo troši, ima više ukućana, mnogi imaju naviku da se često tuširaju, e tu će biti velika potrošnja kod bojlera. A kada govorimo o bojleru, dajte odmah konkretan savjet. Znate da je uvek večita dilema da li je bolje držati bojler stalno uključenim ili uključivati povremeno po potrebi. Kada troši zapravo više? Pa, da vam kažem. Ili uopšte nema razlike? Ja lično u našem domaćinstvu ne isključujem bojler. Zašto? Nije neka značajna ušteda u tome da vi isključite, pa uključujete samo kad mislite da se tuširate. Jer on, kažem, ima svoju izolaciju. Kad ugreje vodu, ta izolacija čuva da se on ne ohladi. A to što malo što se on ohladi, to je zanemarljivo. Znači, ja sam pristalica toga da se bojler ne isključuje, nego jednostavno da se drži stalno uključen i da uvek ima tu toplu vodu. Osim ako taj bojler ne stoji negde u vikendici gde povremeno odlazite, tada naravno treba da se isključi. A da li protočni bojler više troši? Protočni bojler ne troši više. On je mnogo veće snage, znači otprilike, ajde da kažemo, 9-10 puta može biti veći potrošač od običnog bojlera, ali on troši struju samo dok topla voda teče. Čim se zatvori topla voda, on više ne. Znači, ako se 5 minuta tuširate, onda 5 minuta on vuče veliku struju i onda prestane. A nema gubitke kao što ima običan bojler. Kod da se taj bojler hladi, on nema te gubitke koji su, rekli smo, već, mislim, zanemarljivi. A koliko na trošenje same električne energije utiče starost uređaja? Ima li tu neke razlike? Ako je uređaj dobar i ako služi svrsi, da li ta starost može da utiče? Ne, starost uređaja, pa jedino ako grejač pregori. Onda ne, recimo kod te peći koja ima recimo 3 grejača pa jedan pregori, onda ona manje troši, ali manje i greje. Ali ako je sve ispravno, bez obzira koliko je uređaj star, on uvek troši jednako struje. Da. Kada su sijalice u pitanju, kakva je razlika u vatima kada govorimo o samoj potrošnji? Pa sijalice su do sada mahom svi zamenili ili većinom zamenili za ove LED sijalice koje su otprilike 8 puta štedljivije, manje troše nego klasične sijalice. Tako da kažem, ako izvrnete neku sijalicu u kući, niste baš mnogo uradili. Najviše se uštedi na grejanju. Kako se grejati i možda sad na dolazećem nekom periodu grejanja, kako se postaviti ukoliko bude struja skupa ili ukoliko, ne znam, je ne bude dovoljno. Kako racionalizovati potrošnju? Na to mislite pre svega. Kako? Dajte. Pa evo, reći ću vam. Ako mi date malo vremena, ja ću reći, ima dosta tih nekih dobrih savjeta. Dakle,
da obezbedimo nekakvu prijatnu temperaturu u domaćinstvu, to je najčešće kada ukućani sede pored televizora i gledaju satima, recimo, televizor. U tim trenucima najprijatnija temperatura je 24 stepena. Je tako. Znači, mi treba da gledamo sad kako da obezbedimo, ali ako ne možemo da obezbedimo zbog nedostatka struje ili skupe struje ili tako, pa moramo da podgrevamo, da tako kažem, da držimo na neki 20 stepeni. Ako sedimo i ne radimo ništa, bit će nam hladno. E, tad ima nekih pomoćnih uređaja koji mogu da pomognu. Dakle, postoji recimo električni grejač nogu. To je kao jedna cipela za dve noge koja se uključi u struju. Ona troši struju kao jedna sijalica, znači zanemarljivo, jako malo. Ali kad ugrejete noge, onda vi možete da gledate i sedite na kauču i gledate televiziju i na 20 stepeni neće vam biti hladno. A 4 stepena jako mnogo znači za uštedu. Pogotovo u stanovima ili kućama koje nemaju dobru izolaciju. Znači, onda postoje isto tako električna ćebad. Trebalo bi, ako imate etažno grejanje na struju ili neko drugo grejanje na struju, pa i zatvorite radijatore tamo u prostorijama koje ne koristite ili u spavaćoj sobi zatvorite. Ona će biti dovoljno topla da možete da lepo spavate, a ako je hladno, postoji električno ćebe. Kupite električno ćebe, ono zanemarljivo isto troši jako malo struje, ali bit će vam jako lepo toplo. Onda ima i drugih, postoji jastuče električno, a recimo za boravak u nekom prostoru gde je možda, rekli bismo, hladno 15-16 stepeni, postoji električni prsluk koji ide na baterije. Znači, može da se kupi, naći ćete preko interneta. Znači, na bateriji, prosto ova baterija koja se koristi za dopunjavanje mobilnih telefona, stavi se u džep i on obezbeđuje dovoljno toplote. Našem telu ne treba jako mnogo toplote da bi nam bilo prijatno, jer samo naše telo, ljudsko telo, u stvari je snage 70 vati, kao jedna klasična sijalica. Znači, veoma malo dodatnog nekog grejanja u tom prsluku može da učini da nama bude lepo i u prostorijama koje nisu baš zagrejane kako treba. A ima i onaj savjet naših starih, kada se požalite da vam je hladno, oni kažu ustani i radi nešto. Dobro, tako je, ali ne možemo stalno nešto raditi. Baš tako, baš tako. Pričamo o zimskim mesecima, ali leto je pred nama i tu klima, uređaj također utiče na visinu računa. Kako da se rashladimo? Eto, sad ste dali savjete kako da se ugrejemo, kako da se najbezbolnije rashladimo? Ja sam primetio da naši ljudi imaju jedan običaj da kad je klima u pitanju, onda leti uključe na 17 stepeni postave da hlade, ono, ili na 16, na najmanju moguću temperaturu, a zimi kad se greju na klimu, onda na 30 stave. A u stvari i leti i zimi trebalo bi da se klima postavi na 24 stepena. Dakle, ne treba da se podhlađujemo. Zašto leti da ulazimo da oblačimo džempere da nam bude hladno unutra? Nije zdravo, da. Pa nije zdravo. Nije zdravo, ali ja sam primetio da mnogi imaju takvu praksu. Znači, prosto treba racionalno koristiti klimu. 24 stepena je prijatna temperatura, tako da i zimi i leti podesiti na 24. I u tom slučaju neće trošiti puno. Sam dobro razumela? Pa neće. Klima inače otprilike tri puta. Ona je jako dobra i zimi za grejanje. Kada temperatura spoljašnja ne pada ispod nule, tada klima uređaj može tri puta više toplote da da nego što troši struje. Znači, to je prvenstveno, tako radi toplotne pumpe. Šta su toplotne pumpe, možete vidjeti na internetu. Ali sličan je princip rada, znači samo toplotna pumpa greje za radijatore vodu, a klima greje samo vazduh. U svakom slučaju, mnogo je bolje nego neki grejač ili neko klasično grejanje na struju, kotao na struju i tako dalje. Kada govorimo o punjačima, vrlo često kada dopunimo telefon, mobilni telefon, ostavimo punjač uključenim i utiče li također i to na potrošnju? Ne. To je zanemarljivo stvarno mobilni telefoni u odnosu na sve druge potrošače i na cenu mesečnog računa su zaista zanemarljivi. Da. Evo, pita jedna gledateljka, zbog čega nam izbijaju osigurači? Da li je to znak za uzbunu? Pa osigurači izbijaju zato što treba da izbijaju, jer sama reč kaže osigurač osigurava da se ne desi nešto gore.
je li tako? To je najslabiji deo instalacije. Namenjen je da izgori kada dođe do preopterećenja. Nije to situacija za... Mnogi imaju više potrošača, jačih vezanih na jedan osigurač i onda kad sve odjednom uključe, onda taj osigurač ne može da izdrži, on izgori. Tako su se neki navikli da selektivno uključuju, recimo, ako uključim šporet, neću uključiti rernu ili bojler, pa kad završim sa kuvanjem, uključit ću bojler. Tako mnogi rade da bi sprečali iskakanje osigurača. A da li to utiče i na racionalniju potrošnju struje? Evo, ja sam dobila nekoliko saveta da ne uključujem istovremeno i mašinu za veš i mašinu za suđe, a nekako mi to domaćice odjednom kad krenemo pa uključimo sve, ali treba razmišljati o tome ili apsolutno nema razloga. Na takav način ne možete vi da uštedite, jer i morate da operete i suđe i mašinu za veš. Ali možda bi bilo pametnije da to radite posle ponoći, jer tada je jeftina struja, pa je sve 4 puta jeftinije nego preko dana. A kada je rerna u pitanju, ali molim vas da ne uplašimo sve domaćice koje vole da kuvaju, da ne bude posle nisam skuvala ručak zato što troši rerna mnogo. Da. Da. Tako da budite oprezni, šta ćete reći? Rerna ne troši mnogo, ručak mora da se skuva, tako da tu nema uštede. Nema uštede. Prethodnih dana bilo je zaista i nevreme u pojedinim delovima Srbije, bilo je i grmljavine i sevalo je zaista. Kada imamo takve vremenske prilike ili bolje reći neprilike, da li ostaje ono pravilo da isključimo tako neke uređaje? Dok to ne prođe ili ne? Tako je. Trebalo bi prvenstveno isključiti televizore i ove uređaje koji u sebi imaju elektroniku. Najčešće su to televizori, kompjuteri i tako dalje. Ja sam svojevremeno imao TV servis i posle nevremena jako mnogo televizora je dolazilo na opravku. Znači, a to znači ne isključiti samo struju, nego i antenu koja ima antenu. E sad, na kablovsku baš mnogo ne utiče, da kažem, grmljavina i nevreme, ali za svaki slučaj, eto, sve isključiti što se tiče ove opreme koja je elektronika, kompjuteri, osetljivi aparati i mobilni telefoni, isto tako. Da. Evo, pita jedan gledalac, upravo čovjek priča o grejanju spavaće sobe sa etažnim grejanjem na struju. Kako je dovoljno kupiti električno ćebe, ali šta raditi sa vlagom u sobi? Da li možda ima neki savjet za to? Pa ako postoje, sad, ako vlaga postoji... Izolacija, je li tako? Zbog izolacije, ako potiče iz zemlje, onda je tu samo neko presecanje zidova možda, izolovanje zidova, rešenje. Ali ima i druge vlage koja se dešava zbog kondenzacije. Kada je loša spoljašnja izolacija, dolazi do nekog takozvanog hladnog mosta, gde se delovi gde je beton, betonske grede i beton direktno izložen spoljašnjoj temperaturi, onda se iznutra orosi taj deo gde je betonska greda, betonski stub i tako dolazi do te vlage. Znači, u tim slučajevima rešenje je da se spolje uradi jedna dobra izolacija, recimo stiropora 10 cm, isto tako i na ploči od gore i onda će takva kondenzacija prestati. Da. I ukoliko ne koristimo neki uređaj duže vreme, isključiti ga. Zašto da stoji uključen u struju? Je li to neka racionalizacija? Pa nije. Nije. Svaki uređaj ima prekidač na sebi kojim se uključuje. Čim ste isključili prekidač, on je isključen iz struje. Tako da... Čim ne radi, ne obavlja funkciju? Ne treba često izvlačiti iz utičnice kablove, jer se time kvari utičnica, ispadaju utičnice iz zidova i onda samo neka šteta nastane. Imaju svi uređaji na sebi prekidač, ali baš kad je grmljavina, kad će biti neko nevreme, najbolje je isključiti, kažem, one koje imaju sebi elektroniku. Bojler ne mora, on nije osetljiv. TA5 isto nije osetljiva. Znači, ti uređaji koji imaju sebi grejače nisu osetljivi na takve pojave, nego ovi koji imaju elektroniku. I obavezno, pošto ste spomenuli te utičnice koje su već i ispale, obavezno to promeniti. Odmah. Čim se primeti da je onako nešto labavije nego što bi trebalo, zar ne? Pa dovoljno da se pričvrste ako su ispravne. Znači da se ponovo pričvrste kako treba, ako je moguće. Ako ne, onda bi trebalo da to pogleda neki majstor koji zna kako to da reši i da pričvrsti.
Evo, upravo ste i odgovorili na pitanje kada se dešava da ako ne koristimo neki uređaj, da li da ga isključimo ili da ostane uključen ako nismo tu. Uvek se plašimo kada ostavimo stan prazan da nešto nije ostalo uključeno. Da vam kažem, ako idete na letovanje, onda možda da isključite sve, nije loše. Ali bilo je slučajeva ljudi koji su otišli na letovanje pa je izbio neki ventil pa je bila poplava. Nije struja bila u pitanju, ali šteta je bila opet velika. Dobro, ali biti oprezan, to je suština cele priče. Hvala vam na svim ovim savetima, pogotovo što se tiče grejanja, da se pripremimo onako kako treba za zimsku sezonu. Pratit ćemo naravno ukoliko bude još nekih saveta korisnih da podelite sa nama. Nema na čemu.